Reč ima narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Izvolite. Zahvaljujem predsedavajući. Uvaženi gospodine Dačiću, dame i gospodo narodni poslanici, evo danas smo na toliko očekivanoj sednici na kojoj raspravljamo o ukidanju vanrednog stanja, a i sami znate koliko ljudi se interesovalo za to kada će biti ukinuto vanredno stanje, da li će posle ukidanja vanrednog stanja i dalje ove važiti određene mere. I smatram da je od velikog značaja to što ste vi, gospodine Dačiću, tu i gospođa Brnabić, koja trenutno nije, ali celog dana odgovara na pitanja, jer je od velikog značaja da se građanima zapravo razjasni šta se desilo, ali i kakav život uz ovaj virus, nažalost, nas očekuje. Na prošloj sednici govorili smo o merama koje se odnose na zdravlje ljudi, koje smo potvrdili, ali smo imali prilike da govorimo i o merama koje su nešto kasnije usledile, a odnose se na našu ekonomiju, na našu privredu, odnosno odnose se na one mere pomoći koje će biti primenjene da bi se prevazišle posledice ovog virusa. I na toj sednici je bilo poslanika koji nisu želeli da nose ni maske, ni rukavice, koji su se protivili tim merama zaštite, i ja smatram da su oni naše zdravlje, nas ostalih koji smo se štitili od virusa, čak i ugrozili. A danas je sednica počela na malo drugačiji način. Mogli smo da vidimo jedan performans koji je Dragan Đilas smislio i ponovo je poslao još jednog od svojih klovnova da prave cirkus od Narodne skupštine. Meni je drago što je to trajalo kratko i što im to nije uspelo, ali mi je takođe drago što su oni danas pokazali kako poštuju institucije, kako poštuju građane Srbije koji su za njih glasali da budu narodni poslanici, da rade svoj posao, da budu glas naroda, da primaju platu za taj posao. I drago mi je što su pokazali na koji način bi oni vršili vlast, možda nekad, nadam se da i ne. Još sam želela da kažem da smo svedoci teških udaraca koje svakodnevno trpi Aleksandar Vučić, ali nažalost i njegova porodica, jer njima nije dovoljno što napadaju samo njega, dovoljno im je, moraju da napadaju i njegovu decu i porodicu, i da čak i decu i roditelje uvlače u jednu prljavu kampanju koju oni nazivaju političkom kampanjom. Ali tu u stvari nema politike. Zna se šta je politička borba, zna se šta je borba argumentima i borba činjenicama i borba između pristalica različitih političkih partija. Ovo što oni rade je isključivo pokazivanje mržnje zbog nemoći. Ovo su neuspeli pokušaji da se na svaki način oslabi predsednik i država, ali vidite i sami da Aleksandar Vučić iz svake te priče u koju je upleten i nasilno umešan izlazi sve jači. Pravi političar, državnik, onaj koji je već mnogo puta dokazao da je najznačajnija borba za njega borba za građane i borba za Srbiju. Aleksandar Vučić je rekao da neće i nije odgovarao na svakodnevne napade, rekao je da neće i nije pominjao imena svojih političkih protivnika dokle god traje vanredno stanje, dokle god nije siguran da svi zajedno pobeđujemo u borbi za život i zdravlje naših građana. Za to vreme crta se meta na čelu članovima njegove porodice. Nastavlja se sa podmuklom kampanjom koju predvode lideri Saveza za Srbiju. Oni su sve probali. Kampovali su u parku, pravili su proteste, urlali su na ulicama, upadali su u RTS, u Narodnu skupštinu, u druge institucije, pozivali su na linč predsednika Srbije i predsednice vlade, maltretirali su predsednicu Skupštine, opsedali su predsedništvo, rušili su radove na trgu, kršili su na kraju policijski čas. Sve ono što bi radili sutradan kad bi došli na vlast. U svojim medijima, na portalima, na društvenim mrežama svakodnevno razapinju i Aleksandra Vučića i njegovu porodicu i svakoga ko stane u njegovu odbranu.
Oni prvo nisu hteli na izbore, pa su onda malo hteli na izbore, pa opet malo nisu hteli na izbore, sad ne znaju da li će na izbore. Njima zakoni jesu odgovarali jer su ih oni doneli, onda im nisu odgovarali jer smo ih svi mi primenjivali. Oni ne znaju da li u našem društvu ima ili nema demokratije. Da vam kažem nešto, dame i gospodo, svi vi koji ne možete da rešite da li ćete na izbore ili nećete na izbore, izađite na izbore konačno, da vas Srpska napredna stranka sa svojom koalicijom pobedi, da vam konačno stavimo do znanja gde vam je mesto i da prestanete sve nas da maltretirate svakoga dana sa time da li ćete na izbore, nećete na izbore, koji će političar da plače, a koji političar neće da plače. I sve ovo nije dovoljno, već sada naravno i Vučićeva deca moraju da budu upletena u celu tu priču i da budu na tapetu. I onda se ljute kad neko na to ukaže. Šta treba Kriku da targetira Danila Vučića, da ga povezuje sa kriminalcima i da ga na taj način vrlo moguće dovodi u opasnost? Zašto Brkić iz tabloida poručuje da kad nas oni budu jurili jednog dana, sutra dan, niko ne sme da pobegne, ni mali Vukan, ni Danilo, ni Milica? I zašto sve to prenose portali kao što je direktno.rs? Zato što su to Đilasovi mediji. Zato što postoje ljudi koji su plaćeni da zastrašuju političke neistomišljenike Dragana Đilasa. Sve to što se nama dešava mesecima unazad kulminiralo je zadnjih nekoliko dana, evo i tokom ovog trajanja ovog vanrednog stanja, a posledica je isključivo nemoći onih koji nemaju nikakvu ideju, koji nemaju ništa iza sebe što su uradili, koji nemaju nikakav argument, koji nemaju program, koji nemaju politiku. 21. juna narod će takvim ljudima reći ne, a reći će da politici, programu, i to programu Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Hvala.